Stani sa scrollom. LG mašina za vez za manje od 2000 dinara zvuči brutalno, ali jedan kvar može da pojede celu zaradu. Na papiru ovo deluje kao poklon. Kupovna cena je veoma niska i LG brand i dalje ima dobru tražnju kod polovnih uređaja. Ali ovde postoji jedna velika kvaka. Prodavač kaže da mašina radi, pere i ima programe, ali da se cuje na centrifugi. To najčešće znači lezaj, amortizer, osovina ili još skuplji mehanički problem. Znači, nije pitanje da li postoji kvar, nego koliko će taj kvar stvarno da košta. Kada uporedimo oglase, ispravne polovne LG mašine iz uzorka idu visoko iznad ove cene. Zato ponuda izgleda kao ogroman popust, ali taj popust dolazi sa ozbiljnim rizikom. Ako imaš svog majstora, jeftin prevoz i znaš brzo da proceniš stanje bubnja, ovo može da bude korektan mali flip. Ako nemaš, vrlo lako kupuješ tuđi problem. Najrealniji scenario je da posle prevoza i popravke zarada ostane mala. Znači, ovde profit ne pravi niska cena, nego dobra dijagnostika pre kupovine. Moj zaključak je jednostavan. Za običnog kupca preskoči. Za servisera ili preprodavca sa iskustvom idi samo na ličnu proveru i kupi tek ako si siguran da kvar nije dubok.